Svima, vi gledate kanal Princeze 12 partovanja. Moj kanal će se zvati NLP Twilight. Ok, u ovom videu današnjem ću odrediti ko je YouTuber pobednik. Sigurno znate što je to. To je neki YouTuber koji najlepše meni snima. Tu će ukupno imati 5 do 5. I ajde da počnemo. Prvo mesto osvojila Princeza Luna. Volim je. Ona jako dobro snima videe i ja nju mnogo volim. Dobro. Drugo mesto osvojila MLP Iva. Onda treće mesto osvojila Rainbow Dash, a njen kanal se ranije zvao NLP Anđela. Lepo ime. Ok, četvrto. MLP Rainbow Rarity i njen se zvao NLP Tijana. I onako ja nju isto volim. I zadnje, peto je... Znate li ko je to? To je jedan od mojih najdražih. Kristi Dash! Da, to je ona. Ok. I samo to je to za ovaj video. I htjela sam... To je Flower Wishes, nešto da vam kažem. Flower Wishes. Htjela sam da vam kažem, nadam se da vam se svidalo ovo što je Twilight sada rekla. I da ste uživali u koga će Twilight izabere. Od pobednika. Ali ne brinite se, to su svi pobednici. Ostali pa baš i nisu neki. Ali svi ostali jesu, koje je ona sad rekla. Samo da znate, ovo je bio najzanimljiviji video, najpotrebniji video da znate ko je pobednik. Kao što je već neko to uradio, ali ne znam ko od snimatelja. Mislim da je Rainbow Dash, pa njel bilo. Ok. To bi bilo to za ovaj video. Lajkujte, komentarišite, subscribe-šite i te ostane stvari. Ok. Doviđenja za sad. Ćao. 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 Ćao.